Mario, dobro jutro tebi, našim gledocima i dobro jutro i našem sagovorniku Branislavu Tošiću, jednom od posljednjih obućara u Pirotu. Ti si to lepo rekla u najavi, zaista Pirot koji je nekada bio trgovački i zanatski centar, nažalost posljednjih, da kažemo, decenije se polako nestaju. Zanati, Pirot je zaista bio poznat, ja ću kasnije i reći neke detalje iz knjige Stari zanati Pirot i okoline Borisa Jovanovića Mutnog Belega, ali još jedan po dobro jutro našem sagovorniku. Došli u tajni televizije Pirot. Vi ste, rekli smo, jedan od posljednjih obućara u Pirotu. Ima li posla za obućare u našem gradu? Dobro jutro gledalcima televizije Pirot. Ima posla što se tiče obućarskog posla, on je u izumiranju naravno. Mali broj ljudi je zainteresovan, pogotovo mladih, za ovaj posao. Tu treba puno napora, puno strpljenja i puno odricanja, jer ovaj posao iziskuje dosta strpljenja, što je najbitnije. A to moje strpljenje sam postigao slikarstvom, mozaicima, tako da ima nešto što je korisno u zanatstvu što može da se iskoristi od umetnosti, recimo. Da, vi se ovim poslom bavite više od 3 decenije, bili ste jedno vreme dizajner i modelar u industriji obuće Ljubomir Krtaljević, rekli ste malo pre, bavite se i slikarstvom, radite mozaike. Šta Piroćanci kad dođu u vašu radnju, šta, da kažemo, koju intervenciju na obući posebno traže? Pa ja sam ovaj posao počeo još 1983. godine u Krtaljeviću. Poznavao sam industrijsku proizvodnju obuće, onda i sve iz knjiga što sam moglo naučiti i pročitati, ali to nije bilo dovoljno. Morao sam sebe da usavršim, da budem kompletan majstor kod privatnih obućara. Recimo, jedan od vrlo stručnih ljudi koji je napustio Krtaljević u to vreme mene je zvao da u slobodno vreme idem, eto, da njemu pomognem malo oko ovog posla, i ja sam onda za vrlo kratko vreme ušao u sve tajne ovog zanata. Da, radili ste i za pozorišne predstave, kao što su Senka Orahove grane ili Izistrate narodnog pozorišta. Radili ste obuću za mnoge plesne klubove iz grada koji su nastupali u zemlji i inostranstvu. Dakle, imate, osim popravke stare obuće, znači vi pravite i novu obuću. Koliko je to aktualno danas? Naravno, ja sam u Krtaljeviću radio na novim projektima, to jest na novoj obući, da pronađemo neke nove modele za tržište. Tu ima i nekih od modela koje sam radio u Krtaljeviću. Što je bitno, sa kolegom sam radio i ove vojne čizme za pilote. Krtaljević je bio po tome vrlo uspešan i ta je obuća visokog kvaliteta. Mi smo to mogli da radimo i za strane vojske. Recimo, to je bio stvarno jedan od vrhunskih projekata Krtaljevića, ali eto, firma je propala i tako. Dok sam bio u Krtaljeviću, spremali smo kolekcije za sajmove i tako, radili smo uporno. Međutim, ova privatizacija je učinila svoje, tako da od fabrike više nema. I te firme više znači nema. Te firme više nema, onda veliki broj ljudi je ostao bez posla, to već znamo kako je bilo. A što se tiče ovih modela koje sam ja radio za plesne škole u Pirotu i van Pirota, malo sam obustavio taj posao jer ne mogu vremenski da stignem. Onda, eto, hoću posao da proširim, da radim obuću po narudžbini, ali to visoko kvalitetnu obuću, isključivo ručni rad. Trenutno nisam u poziciji to da radim jer imam dosta ovih popravki. Ima li naslednik u ovom poslu? Pošto se zanati, to smo rekli, malo pre polako gase, pa i obućarski. Pa ne znam, to treba strategija zavoda da zapošljavanja i ne znam, to što se tiče zanata, štete što pojedini zanati izumiru, ne samo ovaj, nego i neki drugi, jer ipak zanat je i umetnost i teško se postaje dobar majstor, treba niz godina, puno vremena, puno odricanja i velikog ličnog interesovanja. Da li može se od ovog posla živi? Ja mislim da može da se živi, ali treba da se radi najmanje 12 sati dnevno. Koliko prema tvojoj evidenciji ima obućara u Pirotu? Pa mislim da ima 3 ili 4. Nisam baš sigurno. Dobro. Bane, sad ako dozvoliš, ja i koleginica Marija, ja sam našao neke podatke iz knjige Stari zanati Pirot i okoline Borisa Jovanovića Mutnog Belega, koji je objavio pre 6 godina. On je sakupio podatke o 195 zanata u našem kraju. Evo samo, znači, neki: terzije, šusteri, grnčari, mutavđije, abadžije, albati, bojađije, čilimarke, jorganđije, samarđije, užari, tabaci, sarači, sodađije, bozađije, bombonđije, berberi, vurunđije,
a recenzent te knjige je bila kustos muzeja Saška Velkova, koja je napisala da je zaista bilo u tursko vreme i kasnije bio zanatsko, odnosno Tijabara, zanatsko-trgovinski centar. Nažalost, zanatske radnje polako nestaju i kad smo već kod Tijabare, Marija, da kažemo da zaista u Tijabari na prste jedne ruke, a i u samom gradu mogu da se nabroje posljednje pirotske zanatlije. Bane, za kraj neka poruka mladima. Baš sam hteo to i da kažem, da mladi, dolaze dosta mladi ljudi kod mene, vidim da su jako frustrirani, razočarani, da su u jednoj bezizlaznoj situaciji. Ja njima predlažem da veruju u sebe, a najbolje da se opredele za neki zanat, jer ovo vreme je vreme zanata. Prošlo je vreme fakulteta pravnih i ekonomskih i koje kakvih, ipak je zanat onaj koji uvek vredi. I recimo, eto, i što se tiče umetnosti, teško je živjeti u ovoj državi od umetnosti, to svako zna, pa i oni koji su vrhunski, a ipak zanat je zanat, kad tad doći će do izražaja, bar ja tako mislim. Hvala ti što si bio gost jutarnjeg programa televizije. Hvala i vama što ste me posetili u ovako ranim jutarnjim časovima. Još nema mušterija, doduše mi smo trenutno malo zaustavili ulazak u radnju, ali će biti u toku dana. Nema, ali to ih čekaju ispod vrata. Hvala Dani još jedan put. Hvala i vama, drago Marija, što ste eto, došli. Napravili smo malu pričicu o jednom od pirotskih zanatlija. Mi smo juče posjetom Jovanu Miću, slikaru koji radi mozaike, danas eto Banislavu Tošiću, otvorili priču o zanatima, o slikarima, umetnosti i mi ćemo nastojati da u jutarnjem programu narednih dana uvek predstavimo neku zanimljivu ličnost iz našeg grada. Eto Marija, toliko za ovo prvo javljanje iz radionice Branislava Tošića.